dobrodošli u 270. emisiju Srbije Kolim. 270. jubilarna emisija Srbije Kolim, koje kuvamo nešto lepo, dobro, po i stari, dobro, da kad mi cijeli da sve tri beogradski predstavlja. Šta ćemo za ovaj jubilej? Mali jubilej, i za njega ćemo napraviti sekrena paprika šorzec. Bakamicin ide da svetin beogradski zečiji paprikaš. Potrebne namirnice. Jedan zec, po mogućnosti divlji, pet većih glavica crnog luka, desetak krompira srednje veličine, aleva paprika, bakamicini, suvi začini, so, biber, jedan lorber, par karantilića, jedna jabuka, desetak suvih šljiva, nekoliko šargarepa, nekoliko čenova belog luka, sirće, vino, celer, 200 grama slanine, pola kilograma šampinjona, za noklice jedno jaje, malo brašna i pešun. Vidite ga kako je lep, kao lutka, sad će da ga secka uočerećemo i to je to. Za to vreme moramo kod osebo i da iseckamo šargarepicu, luk i sve ono što ide u usto. Prvo ćemo šargarepicu, malo belog luka. I kakav bi to paprikaš bio ako mi njega ne stavimo u kotlić, pa da se to krčka, krčka, samo krčka. Mi smo sinoć stavili sekaj u pac, malo sirčeta, malo vina, malo šargarepe, malo celera, luk neki, onda smo dodali, lorber, mjeriš mediterana, i evo ga, nama zeker se sprema i stavljamo da se zeker ovo sprema. Znači vi zekera da nas čerećemo. Sviće, baš je dobar zec, lorber, mnogo lepo je zeker. Moram da ga nas čerećemo pola sa satarom. Stavit ćemo jednu jabuku. Desetak šljiva. A možemo staviti i ove pečurke. Naliti sa pacom. I teramo da se, aha, karanfilić, zaboravili smo karanfilić, par zrna karanfilića. E, idemo da se kuva. Jedno 200 grama slanine, one lepe domaće, srckaću na kockice i ubacujemo u zekana. I sekli smo krompir. I sad je šao malo pečura, kad te oko pola kile čampiona ima na krupne kriške. Sad ćemo, vidite ga kako to krčka, ko lutka. Kao lutka, ubacuju unutra krompiriće. Malo još vina. I stavljamo da se krčka. Tako, za to vreme stavljamo grupamo jedno jaje za noklice. Od jednog jaja ću napraviti malo brašna i pravimo noklice. I kad bude skoro sve gotovo, onda dodajemo u noklice, dodajemo u zekana. Samo još da ubacimo unutra pečurke i noklice. I tutto finito. Priprema. Ostaviti zeca da odstoji u pacu preko noći.
to jest u vodi sa malo sirćeta i belog luka, crnog luka, lorbera, bibera, šargarepe i celera. Sutradan izvaditi meso iz paca. Zeca iseći u komade kao za svaki paprikaš. Luk sitno iseckati kao i zeleni spaca. A u kotlić ili duboku šerpu staviti iseckan luk, zelen i iseckanog zeca, pa naliti vodom da ogrezne. Krčkati na laganoj vatri dok meso ne omekne. Dodati očišćen krompir i sečen na četvrtine, pa nakon malo vremena i šampinjone, alevu papriku i začine. Začiniti po ukusu i dodati vino. Kad su šampinjoni skoro gotovi, dodati noklice umućene od jednog jajeta i brašna. Noklice dodavati kašičicom. Vidi ste napravljen ovog. Znači, ima ga za vojsku. I noklic, i zek, i svaštija. Ja ću sebi da sipam ovde i moram da probam. Nisam sipao zekara, sipao sam ove noklice, sipao sam pečurke. A zekara nisam da mi pobegu mi zekara. Mogu da vam kažem da je super.